Zaposlene u italijanskoj fabrici čarapa Vali danas je sačekala neprijatna informacija da će bez posla ostati njih 250. Tačnije, menadžment je jutros zaposlenim objavio spisak radnika koji će u narednom periodu ostati bez posla. Nas ne plaši otkaz, već moguće alternative ne vredi. Petara smo. Samo u kancelariju vidite. Jel ste ostali bez posla? Da. No, šta ćete sada? Ne znam, jer ne znam kada će mi uručiti otkaz. Tako da ja ne mogu ni da tražim posao, ni... ne znam. A oni nemaju odgovor ni na jedno pitanje koje mi postavimo i to je to. Koja su vaša pitanja? Pa pitanje, na primjer, kada će mi uručiti otkaz da bih ja mogla da tražim drugi posao. Oni nemaju odgovor na to. Šta su vam rekli, pod kojim obrazloženjem ste dobili otkaz? Tehnološki višak, samo to. Koliko vi dugo radite? 12 godina. Jeste vi bez posla ostali? Jesam. Jel jeste? Doviđenja. Vreme. Ja da kažu sve što treba. Idite malo u kancelariju. Ništa. Vi? Ništa. Ne znamo. Nismo dobili nikakvo. Nikakvo obaveštenje. A jel se ranije dešavalo slično? Ne. Uprava kompanije Vali povodom otpuštanja radnika oglasila se saopštenjem u kome se ističe da je ova kompanija usled pada izvoza na tržište Ruske federacije u posljednjem kvartalu 2014. i prvom kvartalu 2015. godine prouzrokovanog pogoršanjem ekonomske situacije u toj zemlji prinuđena da preduzme mere prilagođavanja sopstvene proizvodnje nastaloj situaciji, a da je jedna od predviđenih mera, nažalost, smanjenje broja izvršilaca. U ovoj fabrici izražavaju uverenje da je poremećaj na tržištu Rusije privremenog karaktera i da će tokom druge polovine 2015. doći do poboljšanja ekonomske situacije koja bi omogućila fabrici Vali da pokrene novi ciklus zapošljavanja investicija. Inače, valjevska fabrika Vali deo je multinacionalne kompanije Golden Lady iz Italije i zapošljava 500 radnica.